Baš si blesav. Lavovi ne muču nego riču. Ajde, probaj sad ti. E pa to je sad već mnogo bolje. Baš si strašan. Zdravo, drugari! Mi smo danas došli u zoološki vrt da posjetimo životinje. Hoćete li s nama u razgledanje? Ovo su zečevi. Baš su slatki. Imaju velike uši. Zečevi vole da jedu šargarepu. Vidi! Jao, slonovi! Slonovi imaju veliki nos i velike uši, a imaju i kljove. A ja sam jednom sanjala da slonovi lete. Slonovi lete, šta lupetaš? Pa ozbiljno ti kažem, hoćeš da ti pokažem? E pa hoću baš. Pazi, stvarno letimo. Vidiš da ne laže. Ova životinja liči na psa, ali nije pas, ovo je vuk. Vukovi žive u šumi i veoma su opasni. Ne bih voleo da ih sretnem u šumi, a ti? Sad smo stigli da pogledamo medvede, oni su jako veliki i strašni. Što je strašno, ova mama medvedica, ja sam se baš uplašila, a vi? Životinje su baš zanimljive. Hajde da ponovimo koje smo sve životinje vidjeli danas. Koja se vama životinja najviše dopala? Meni majmuni. A meni Lavku i Muče. Lavku i Muče. Gde to ima? Ovo je bila baš zanimljiva avantura, ali sada je vreme da idemo kući. Ako vam se dopao ovaj naš video, ne zaboravite da lajkujete i da se potpišete na naš kanal.